imam srednji Stardust. Obožavam ga. Oduševljena sam. Dobila sam najveći Stardust. Još nikad nisam videla takav. Mogu li ja da počnem? Super! Sad ću da probam. Unutra je ovakav roze prašak. Tako je lep. Upao mi u nos. Sve se proslo. To još nije sve. Prošlo je. Britney, jesi videla? Ona ima žvaku u nosu. Dobro, sad je moj red. Jedva čekam da probam. O, da, ukus jagoda. Moj omiljeni ukus. Sad ću pokušati da naduvam balon. Probušila bih ga. Došla mi ideja. Hajde da probušimo njen balon. Imam iglu. Biće zabavno. I bum! Ko je isključio svetlo? Ne vidim ništa. Svo lice mi je lepljivo. Kakav užas. Znam da je to uradio neko od vas. Pa dobro. Onda ću je samo pojesti. Britney, sad ti. Vrlo rado. Sad ću otvoriti i probati. Došla mi ideja. Treba mi duboka činija i kutlača. Otvorit ću Stardust i sipati ga u tanjir. Tako je. Divno. Gotovo. A sad ću probati. Da. Kutlača mi treba da sipam što više praha u usta. A sad će biti balon. Gledajte. Kako veliki. Neverovatno. Vezat ću ga. Monika, to je za tebe. Stvarno? Hvala. Naduvat ću još jedan. Monika, i ovo je za tebe. Izvoli. Stvarno? To je baš slatko. Koliko balona? Britney, ali šta će mi toliko balona? Britney, a meni? Naravno, sad ću napraviti za tebe. Sad čekaj malo. Gotovo. Izvoli, Nicole. To je baš lepo. Hvala, Britney. Obožavam roze boju. Monika, uzmi još, izvoli. Drži čvršće. I još. Britney, to je već previše. Šta da radim sa ovim? Koliko više? Sad ću odleteti. Šta? Devojke, jeste odletele? Ne, izgleda da sam ipak preterala. Dobro, vidimo se u sljedećoj rundi. Šta je to? Ne, mala teglica žele sa ljutom paprikom. Užas. Britney, šta je kod tebe? Ja imam običan žele. Srednja porcija. Ne mogu da verujem. Ja imam ogromnu flašu šarenog žele sa Skittles bombonama. Britney, hoćeš ti da počneš? Ne, ti ćeš biti prva. Okej, sad ću da probam. Nadam se da to nije previše ljuto. Plaši me ova crvena boja. Dobro, probat ću. Slatko. Ne, više nije. Sve mi gori ustima. Jeste vidjeli to? Krenula mi je vatra iz usta. Neću više. Okej, znam da moram. Dobro je što je flašica mala, a nije mnogo ostalo. Hajde, još malo. Ne, loše mi je, a unutra mi sve gori. Moniku treba spasiti. Eto, našla sam. Stavit ću kantu na glavu. Vatre više nema, ali zaboravila sam da kažem da je to kanta za smeće. Izvini. Hvala, Britney. Postalo mi je bolje. Sad je tvoj red. Drago mi je. Sad ću da probam. Otvaram i istiskam. Kako ukusno. Obožavam žele. Spremna sam da ga jedem non stop. Ćao! Zapratite naš kanal dok Britney jede svoj žele. Kod nas je zabavno ovde. I ne zaboravite na zvonce da ništa ne propustite. Da, kako ukusno. Britney, šta je to? Pčele! Plašim se! Devojke, šta vam je? To su obični insekti.
Sad ću ih se rešiti uz pomoć ovog spreja. Tako je, sada mogu nastaviti da jedem. Britney! Vratile su se i izgleda da su besne. Ozbiljno, već znam šta da radim. O ne, nemam više spreja. Šta da radim? Ajoj! Ops. Pčele odnose njeđale. Da li moramo da ih zaustavimo? Nećemo da diramo pčele. Je li sad moj red? Okej, sad ću da probam. Nadam se da pčela više neće biti. Otvaram i stiskam. Nešto neće. Flaša je prevelika. Šta da smislim? Sa mnom je sve u redu. Samo što me boli glava. Smislila sam. Treba mi dinamit. Stavit ću ga u flašu i zapaliti. Koristit ću dugačke šibice. Da, odlično. Sad čekajte. Odlično, devojke, obratite pažnju na mene. Zapalila sam dinamit i sad se sklanjam. Hej! Šta? Dinamit? Devojke, pa upozorila sam vas. Sva sam lepljiva. Nikol, kako si smislila to? Sad je sve okolo u slatkom želeju. Ali to je super. Devojke, poslužite se. Neka, hvala. I kako da se operem od toga? Šta? Je li to lizalica sa muvom? Tako je mala. Prvi put vidim tako nešto. A šta je kod vas? Ja imam srednju lizalicu sa crvom. Odvratno. Nikol, a kod tebe? Nemoguće. Da, ja imam ogromnu lizalicu sa letećim mišem. Dobila sam najgore. Devojke, hoćete da ja prvo počnem? Okej, sad ću probati. Znate, lizalica je baš ukusna. Ne mogu da se zaustavim. Prelepo. Nikol, šta je sa njom? Ona jede lizalicu sa muvom i sviđa joj se. Šta je to? Muva mi je ustima, šta da radim? Hajde da je prebijemo. I ja imam veliki tepač. Eto ti. Jo, zašto vidim zvezde? Hvala što si me spasila. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Miriše dobro. Kakav je ukus? To je veoma slatko i ukusno. Ja volim lizalice. Šta? Nešto nije u redu. Imam crva u ustima. Kako odvratno. Moram dezinfikovati usta hitno. Da. Kako odvratno. Ali jezik mi je čist. Sada ti. Britney, to je bilo zabavno. Da, sad sam ja. Moja lizalica je tako ogromna i teška. Kako da je pojedem? Sad ću probati. Devojke, bile ste u pravu. Baš ukusno. Ješću polako da ne bih slučajno progutala ovog miša. To će dugo trajati. Pravi užitak. Nikol, leteći miš. Gledaj. Ja neću da ga jedem. O ne, lizalica mi se razbila. Šta je to? Miš je živ. U pomoć. Gde su pobegle? Bila sam zarobljena 100 godina i baš sam gladna. Kako lepa lizalica. Kako mala kanta sa nudlama. Baš mrva. Monika. Da, oduševljena sam. Imam srednju kantu sa čokoladnim nudlama. Devojke, ne mogu da verujem. Presrećna sam. Imam najveću kantu. Blago meni. Stop, Nikol. Ja počinjem. Probat ću. Nešto neće, šta je to? Sve je bilo u redu. Hajde. Zagrsnula sam se, Monika. Hvala, ali nisam ništa probala. Sada ti. Da, znam. Kako da pojedem svoje nudle? Tako lepo miriše. Probat ću. Divno. Došla mi ideja. Sad ću istopiti svoje nudle uz pomoć fena. Ako uspem, onda ću dobiti puno tople čokolade. Wow, zanimljivo.
Da, odlično mi ide. Uspela sam. Svaka mi čast. Dakle, vreme je da probam. Prvo ću sipati koktel u čašu. Tako je. Zatim ću ga ukrasiti šlagom. Obožavam ga. Divno. I ubacit ću slamku. Eto, sada mogu da probam. Jao, to je prelepo. Najlepši koktel na svetu. Oduševljena sam. Blago tebi, verujem ti. To je sigurno jako ukusno. Nikol, sad ti. Naravno, ali kako da pojedem tako veliku kantu? Baš me briga, ješću rukama. Fantastično. To je mnogo ukusno. Jao, fuj, to je odvratno. Daj da ti pomognem. Hajde, upade u kantu. Kako je stala tamo? Ne mogu da verujem. Ali skoro sam sve pojela. Ostalo je još malo. Ona nije normalna. Strašno. Šta? Da li vidite to? Kako mala ribica. Može se vidjeti samo kroz mikroskop. Šta je kod ostalih? Ne. Ja imam srednju ribu. Ali šta da radim sa njom? Britney? Da, ja sam dobila ogromnu ribu. Mrzim ribu. Tako smrdi. Fuj. Nikol je dobila takvu mrvu. Hajde, počni. Ali ja ću manje patiti. Ideja. Malu ribu mogu spremiti u maloj kuhinji. Šta to radi? Sad ćete vidjeti. To će biti baš slatko i ukusno. Stavljam ribu i eto, ispržila se. Daj da vidim. Vreme je da probam svoj sendvič sa ribom. Sada čak izgleda bolje. To je ukusno. Sviđa mi se. Ali malo. Ko je sledeći? Monika? Da. Treba nešto smisliti. Ideja. I ja ću spremiti svoju ribu. U stvari, neću to uraditi sama. Neka to uradi šef. Bacila sam ribu kod nje. Neka spremi nešto ukusno. Ko je to bacio? Dobro, ja znam da spremam ribu. Dodat ću ulje, začin i ispržit ću to. To će biti jako ukusno. Još malo bibera. Stavljam na tanjir i to je to. Bellissimo. Gotovo. Može da se jede. Ali ko će da jede to? Dobro, samo ću da je bacim. Hvatajte. Moja riba. Evo je. Sad ću je probati. Izgleda jako privlačno. Treba mi salveta i sveće. I obavezno pribor za jelo. Da, sad sam kao u pravom restoranu. Hej, gde je moja riba? Ne, nisam stigla ni da probam. Ma daj, Monika, nemoj da brineš. Sad sam ja na redu. Šta da radim? Znam, koristit ću bacač plamena. Što? Ne radi to, molim te. Britney, zaustavi se. Ma dajte, sve pod kontrolom. Sad ću brzo spremiti ovu ribu. Da, sa vatrom će biti mnogo brže. Uspeću. Je li osjećate miris? Moja riba je skoro spremna. Kako ste? Žao mi je. Odmah smo ti rekli. Izvinite, hajde zajedno da jedemo. To je prelepo. Da, znam. Ja imam drugu ideju. Meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. Lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. Da, to izgleda odlično. Zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. Meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. Šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju?
Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna. Ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispalivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, to je druga stvar. I bam! Kako je moćno! Kelly, hvataj me! Juj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? Smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. Ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. Pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte, ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. Tako slatko. Okačit ću ga na vrata. I meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte. To je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. Lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike. Ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. Za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. Da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. Mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno.
A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. O, divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. O, ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo? Jao, kakva vrućina. O, ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. O, kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć! Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete? A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? Jesmo li upali u challenge? Super. Mogu li ja da počnem? Da vidim šta je unutra. Fuj, hrana za bebe. Odvratno. Već sam odrasla za to. Miriše gadno. Neću to jesti. Ne krši pravila. Hajde, jedi. U redu. Morat ću to da uradim. Hajde, mogu ja to? Odvratno. Gotovo. Dosta sam jela. Kate, ti si sljedeća. Da vidimo. Oho. Gomila Twiksa. Želim da pojedem to sve. Njam, njam. To je prelepo. Hej, daj nama, molim te. Ne, to je moje. Rekla sam ne. A vi imate svoje sefove. Pa dobro. Ovdje treba da bude nešto neobično. Što? Flašica za bebe? Pa dobro, da vidimo kako to radi. Cucla mi ne treba. Hej, boli me. A ovo ću uzeti sebi. Sa mlekom će biti još ukusnije. Super. Popit ću mleko do kraja. Sviđa mi se. Šta? Ko mi je uzeo jedan štapić? Jo, nešto se dešava? Mija, šta ti je? Ostala je mala beba. Šta da radimo? U redu. Mala, dođi ovamo. Smiri se. Ne pomaže. Kakav užas. Šta da radimo? Znam. Hajde da je nahranimo mojom hranom. Hajde, dušo. Kašika za mamu. Dobra, devojčica. Bravo. Jo, opet joj se nešto dešava. O, ponovo si odrasla. Koliko brzo rastu tuđa deca. Ja ću biti prva. Šta? Stvarno? Kakav užas.
Da li su to crve? To sigurno neću jesti. Pa ne može tako. Jedi. Fuj, to je sigurno najgori dan u mom životu. Ali nema šta da se radi. O ne, ovo je još gore nego što izgleda. Odvratno. Gotovo, probala sam. Ne, moraš dobro da probaš. U redu. Strašno. Jao, povratit ću. Skoro sam završila. Gotovo, uspela sam. Sad ti, Mija. U redu, krećem. Opa, izgleda da imam nešto ukusno. Da vidim. To je prsten, baš je lep i modran. Čekajte malo, da li je stiv? Da, baš je ukusan. Šta? Nema više? Jao. Super, sad je moj red. Šta je tamo? Je li to knjiga? Baš je čudna. Wow, izgleda da je magična. Kako radi? Sad ću pročitati neku čaroliju, na primjer ovu. Čudno, ništa se ne dešava. Suzy, tvoje naočare kao nove su. Wow, knjiga radi. Da, sad je moj red. Da vidim. Juhu, sad ponovno imam prsten. Cool. Hoću i ja da probam. Kate, tvoj tanjir je ponovo pun. Šta? Nema šanse. Neću ih ponovo jesti. Hajde. Prijetno. Devojke, hajde uz pomoć papir, kamen, makaze da odlučimo ko će početi. Pobedila sam. Fuj, je li to sirova riba? Odvratno. Mija, vidi. Sklonije od mene. Bolje jedi. U redu, probat ću malo. Jao, kakav užas. Dosta mi je, ne mogu više. Suzy, otvori sef. U redu, sad ću. Ovdje je nešto neobično. Kakav je to uređaj? Da li znate možda? Nemamo pojma. Dobro, Mija, sad ti. Da, otvaram. Wow, to su čokoladni kolači. Super. Baš ukusno. Da, i to je sve moje. Neverovatno. Hoćemo i mi. Oho, izgleda da u tom aparatu ima nekog. Pritisnut ću dugme. Jao, to je duh. Hej, krade mi kolače. Zdravo, kolači su moja omiljena hrana. Hej, duh, to su moji kolači. Vrati mi odmah. Imam ideju. Hej, gospodine duh. Evo tvoj kolača, vidi. Ovdje. Letim. Da, imam te. Sad nećeš zaći. Hej, hajde da ga vratimo u tu kutiju. Odlična ideja, hajde. To uspela. Bravo, devojke, mi smo odličan tim. To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem, otvaram. Nešto neće, zašto? Hej, šta je bilo? Čekajte, pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se, to je super. Da vidimo šta je unutra. Čekajte, pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. Da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Šta je bilo, Britney? Je li ukusno? Kakvi zubi imaš. Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. Tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno.
Stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je medeni žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Jo, ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi je ideja za prank. Sad ću zavitlavati Denija i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Jo, ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali, nema veze. Deni, sad je tvore. Ajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašiko med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno želeja. Deni, probaj. Moram pojesti sve do poslednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Deni, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Deni, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Deni ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. Zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Deni, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem. Jau. Pošto Denija nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. Da, nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Deni. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo seći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips? Kakva je to magija? Ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Deni, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to? Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. Vama neću dati. Jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Deni smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Deni, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gdje je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Deni je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin,
ti si prvi. Umočit ću lizalicu u fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. Sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je spalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, a šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super! Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde! Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. Hvala. Zdravo. Doneo sam vaše kutije. Bože. Ćao. Ko je to? Zašto je tu samo ruka? Prestani. Hoću kući. I šta je to bilo? Stvari, je li te povredio? Sutra ću ga naći i pojesti njegov mozak. Hajde, uzmite svoje kutije. Da vidimo šta sam naručila. Tačno. Evo mog bacača plamena. Uz pomoć njega ću ofarbati kuću u crnu boju. Šta će mi boja kad imam vatru? Da, tako je bolje. Vatra! Ne volim vatru, Drakula! Odvratno. Dakle, moja kuća je savršeno crne boje. Sad je treba ukrasiti koščicama. Par ovde i ovde. Sada moram pokriti kuću paučinom. Znam jednu dobru čaroliju. Dobrodošli. Hajde, radite. Ko je to? Ruka neće biti suvišna. Stavit ću par na krov. Savršeno. Zombi, šta je to? Daj mi moju kost, odmah. Tako je ukusna. Hoćeš da probaš? Odvratno, marš odavde. Wednesday nije raspoložena danas. Tačno. Telefon? Super. Sad ću pozvati jednog svog prijatelja. Ćao, dođi da mi pomogneš. Dakle, čekam te. Kako brzo. Odličan spomenik. Ja nemam takav. Tako sam dobro spavao, ti si me probudio. Stigao sam, ćao. Odavno te nisam vidio u donjem svetu. Kupila sam sebi kuću. Super. Hajde da počnemo. Prvo treba ofarbati kuću. Sjećam se da voliš zelenu boju. Četkice nemam, ali nije mi žao da isprljam ruke. Ne mogu da se rešim ove farbe. Ostavit ću ti par tragova na kući da ne zaboraviš svog prijatelja. Da. Super.
I ne zaboravi na krov. Da, sad će sve biti. Na krov ću staviti travu, baš je dobro ovdje, mekana. Izgledat će super na krovu. A sada treba staviti znak, da bi svi znali da ovdje živi zombi. A možeš li ga malo na stranu? Jel tako? Ne, vrati nazad. Umorio sam se. Hajde ovako da stavim, jel može? Da, super. Jo, je li sve u redu? Da, hoćeš mi platiti? Da, izvoli. To je baš ono što mi treba. Hvala. Ćao, ćao. Vraćaj se pod zemlju. Kako mi je drago što sam pobegla odatle i sada mogu da živim u svojoj kući. Okej, nastavit ću da ukrašavam kuću. Treba staviti daske na prozore. A ovdje ću okačiti mahovinu. I ovdje isto. Jo, šta je to? To mi treba. I još par gljiva sam našla. Wow, crv. Njam, njam. Ozbiljno. Zombi se sviđa. Odvratno. Kako sad da zaboravim na to? Možda ofarbati kuću u crvenu boju. Imam puno krvi. Tako je. O da, to će biti baš lepo. Pogledajte kako lepo krv curi po kući. Da. A sad ću pustiti svoju decu. Leteći miševi. O da, savršeno. A sad mi treba svetlo. I obavezno treba staviti znak da ne volim sunce. Neka svi znaju to. O da. Zombi, marš odavde. Znam da me voliš. Kako slatki pauk. Šta je stvar? Šta je to? Hoćeš sebi kućicu? Okej, sad ću napraviti kuću za tebe. Ali moraš mi pomoći. Donesi mi onu kutiju. A sad mi trebaju crne daske i pištolj sa lepkom. Hvala. Da bih napravila kuću za stvar, treba naneti lepak na dasku, a zatim zalepiti drugu dasku, treću i tako dalje. A sad ću sastaviti sve i gotovo. Stvar, nadam se da ti se sviđa. A sad ću napraviti stazu od kamenja. Ovako. Ukrasit ću ogradu paučinom. Izgleda baš dobro. A sada moram napraviti sebi poštansko sanduče. Treba će mi samo daska i lobanja. To je to. A ja ću imati najlepše poštansko sanduče. Savršeno. Stavit ću crveni tepih. Šta je to? Pismo? Volim te. Jao, je li to od zombija? Ne, ne, ne. Zombi, ne sviđaš mi se. Jel da? Kako da ga zaljubim u sebe? Ali došla mi je ideja za poštansko sanduče. Napravit ću ga od kanta za zalivanje. Odlična ideja. A evo poštara, zdravo. Wednesday, sećam se vašeg plesa. Zaustavite ovo ludilo. Hajde, stavite pismo i odlazite. Doviđenja, idemo dalje. Hej, za mene pismo. Super, hvala. Nema na čemu. Ne, neću da se rukujem s tobom. Idem ja, doviđenja. Opa, Drakula. Ali to nisu pravi očinjaci, jel da? Ma ne, to je nemoguće. Treba mi čekić. Nešto neće. Možda motorna testera. Koji lepak bre koristiš? Glupi čovek, ja sam pravi Drakula. Što si bacio pismo? Ajoj. O ne, šta to tako sjaj tamo? Je li to sunce? O ne, sklonite ga. Sakriću se u kući. Tačno. Unutra nisam ništa sredio. Sad ću popraviti to. Prvo treba ofarbati zidove u crvenu boju. To mi je omiljena boja. Kako lepo. A sad ću staviti na pod crveni tepih. Da. A na prozor ću okačiti crvene zavese. I obavezno sliku. Na njoj je nacrtan moj pradeda.
Okačit ću ogledalo da bih mogao da se gledam u njega. Dole će biti polica sa češljom. Usput treba se očešljati. Da, tako je. A ovo mi je omiljena igračka iz detinjstva. Tako sam se umorio, treba odspavati. Jel spava? Dede te poljubi, moja uspavana lepotica. Niko me ne voli. Jadna ja, niko me ne trebam. Šta se desilo? Točno! Mogu razmazati bale po zidu. Imaju odličnu zelenu boju. Ispalo lepo. A šta je to? Zemlja? Tačno! Treba je staviti na pod da bi mi bilo udobno spavati. Super! A sad mi treba sto i televizor. Tu će biti stolica. A pored log. Da, tako je. Na njega ću staviti moje omiljene slatkiše, oči i mozak. A još ću okačiti sliku Drakule. Tako je lepo ovdje. A pored ću okačiti svoju sliku. Sada imamo zajedničku sliku. Da vidimo šta imam u kanti. Burger i jabuka. Tu je jackpot. Moram se odmoriti. Zombi se sviđa. A šta ja da radim? Tačno. Za početak treba sve obojiti u crnu boju. Koristit ću boju spreju. Tako će biti brže. Savršeno. A na pod ću staviti tepih. Na zid ću okačiti neonske trake. A preko ću staviti vunu i obojiti je u crnu boju. Odlično. Sada imam osvetljenje. Svaka mi čast. Znam da je to prelepo. Tu će biti ormarić sa mojim knjigama. A na zid ću okačiti male kosture. Okačit ću sliku stvari. A u ćoše ću staviti još par detalja. I neću zaboraviti na svoju pisaću mašinu. Moram završiti svoj roman. I ne ometajte me. Moram završiti sve na vreme. Marš odavde. Dođite u posetu. Zapratite naš kanal ili ću popiti vašu krv. Britney, hajde da skinemo poklopce. To je iPhone. Wow, baš nam se posrećilo. Cool. Kako je lep. Moram odmah zapaliti selfie. Hej, zašto ekran ne radi? Pa to je čokoladni iPhone. Sad ću ga probati. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se moj telefon, iako nije pravi. Wow, blago tebi. Hoću ja da probam? Julie, šta čekaš? Digni svoj poklopac. Jao, tačno. Možda sam i ja dobila čokoladni iPhone? Ne, to je bolelo. Britney, prestani da mi se smiješ. Ni moj iPhone nije loš. Oho, vidi. Uključila sam aplikaciju i sad mi u telefonu pliva čokolada. Cool! Wow! Ovo stvarno radi. Baš ukusno. Upravo sam popila čokoladni sirup direktno iz telefona. Wow, super! A šta još ima ovdje? Imam još jednu aplikaciju sa Skittles bombonama. Sad ću i njih probati. Da, to je neverovatno. Što? Ne mogu da verujem. Julie, mogu li ja da probam, molim te? Pa dobro, probaj. Baš ti hvala. Hej, na mene je pala samo jedna bombona. Tako mala, ozbiljno. Želim više. Hej, prestani da se smeješ, Julie. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Jao, baš je nezgodno ispalo. Evo još bombona. Sad ću ih skupiti i dati svojoj drugarici. Britney, posluži se. Baš ti hvala, Julie. Baš si dobra. Hajde da otvorimo poklopce jedna drugoj. To je lizalica. Cool. Da, sad ću je probati. Wow, baš je velika. Da, i moja isto. Čekaj, došla mi ideja.
Pošto oba imamo lizalice, hajde da se takmičimo koja brže pojede. 3, 2, 1, krećemo! Pobedit ću. Moja lizalica je tako ukusna. Čekajte, pa to nije karamela? Tačno, imam čokoladnu lizalicu. O, da. Sigurno ću biti brža od Julie. Kako je Britney? Oho! Dobila je čokoladu? O ne, brže će je pojesti. Moja lizalica se ne može gristi. Šta da radim? Nemam mnogo vremena. Jo, jezik mi je već pocrveneo. Treba smisliti nešto. Tačno! Uzet ću čekić i izmrviti lizalicu. I... eto ti! Da, tako je. Sada mogu to sve brzo pojesti. Gotovo. Krećem. Šta? Već? Moram se ubrzati. Posljednji komad i... završila sam. Ja sam brža. Pobedila sam. Mogu li ja biti prva? Super. Šta je to? Pa to je prsten? Cool. Baš je lep. I odgovara mi. Čekajte. Sladak je. Probat ću. Da, dobila sam čokoladni prsten. Ekstra. Što? Britney tako privlačno jede. Hoću ja. Tačno. Treba pogledati šta je ispod mog poklopca. I kod mene je prsten. Kako lepo sijaje ovaj dijamant. Cool. Čekajte, ali šta će mi pravi prsten kad ga ne mogu pojesti? Šta da radim sa njim? Tačno. Britney, možda hoćeš da se zameniš sa mnom? Ne, neću. Očekivala sam to. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati svoje prijatelje. Halo, možete li doći odmah? Čekam. Evo vas. Ćao, drugari. Britney upoznaje moje prijatelje. Draguljar i prodavač slatkiša. Moja ideja je jednostavna. Prodaću prsten Draguljaru, majku. Moram ga pregledati. Neverovatno. Pa to je zaista pravi dijamant. Ne mogu da verujem. Julie, uzimam taj prsten. Uzmi pare. Wow, sad ću dati sve pare Nicole. Izvoli. Trenutak. Imaš dovoljno za kutiju čokoladnih prstenja. Izvoli. Wow, ne mogu da verujem. Otvaram. Wow, koliko čokolade. Blago meni. To je bio odličan plan. Oho, a ja imam samo jedan prsten. Nudila sam ti da se zamenimo. Kasno je sad. Hajde da odlučimo ko će prvi skinuti poklopac. Obe makaze. Okej, otvorit ćemo zajedno. Wow, pa to je čokolada. I kod tebe isto? Hajde da probamo. Hajde, obožavam čokoladu. Joj, to nije čokolada. Previše je tvrda. Julie, vidiš šta je kod tebe? Dobro. Oho, pa to nije čokolada, nego paleta sa senkama. Jestivim senkama. O, da, to je prelepo. Jao, blago tebi. I ja bih htjela da probam. Da, to je nevjerovatno ukusno. Pojela sam poklopac, a sad ću probati senke. O, da, to je divno. I ukus je dobar, sviđa mi se. Vidi, sad su mi zubi šareni. Da, izgledaš baš smešno. Ostalo je pojesti još malo. Je li to četkica? Probat ću je. Wow, baš je ukusna. I drugi deo palete. Britney, šta je? Hoćeš da probaš moju paletu? Pa ne, neću ti dati. Previše je ukusna. Jao, pa ja imam pravu paletu. To znači da se mogu lepo našminkati. O, da, bit ću nerealno lepa. Još malo. Da, završila sam. Baš sam lepa. Zar ne, Julie? Wow, tvoj make-up je zaista prelep. Hoću i ja. Britney, možeš i mene da našminkaš, molim te? Nema problema. Sad ću. U stvari ću se osvetiti ovoj cici. Bićeš mnogo lepa, Julie. Obećavam ti. Gotovo, možeš se pogledati.
Šta? Britney, šta si uradila? Izgledam užasno. To uopšte nije smešno. Naljutila sam se.